Постоje 3 места у вашем дому, где трябва да се молите. Прво су врата. Поновljeni Zakoni 28 kažu: Blagosloven ćeš biti kad izlaziš i blagosloven kad ulaziš. Svako ko uđe u tvoju kuću bit će siguran. Svako zlo će se zaustaviti na vratima. Drugo je kuhinja, gde se čuva hrana. Psalam 22. 23 kaže: Господ je pastir moj, ništa mi neće nedostajati. Ova molitva oslobađa Božju zalihu i objavljuje obilje. Blagostanja za vaš dom. Treće je vaša spavača soba, vaše mesto odmora. Psalam 4.24 kaže: Legaču i spavaču u bezbednosti, jer ti, Gospode, jedini daješ da prebivam u bezbednosti. Ova molitva može zaštititi vaš san i očistiti vašu sobu, uklanjajući sve što bi moglo da vam ukrade mir. Zapamtite, molitva može pretvoriti vaš dom u Božje svetilište. Ako želite da Gospod zaštiti vaš dom, napišite: Gospode, zaštiti dom moj u komentarima i podelite to sa drugima kako bi i oni mogli da prime Božje blagoslove.